Evo već godinama Nezavisni sindikat javnih službi i Udruženje nezaposlenih bije bitku za kako bi ostvarili bar delimično prava naših sugrađana koji su ostali na ulici, znači isterani su iz svojih firmi, te firme su neke pogašene, neke su u stečaju i taj stečaj traje desetinu godina. Zašto traje toliko, to je veliki znak pitanja, verovatno je imao toliko imovinu da stečajna veća još nisu uspela da je raskrčme. Da podsjetim, 2011. godine smo nekoliko hiljada tužbi protokolisali Agenciji za privatizaciju, tražeći da se to nadoknadi. Zatim podneli smo tužbe Ustavnom sudu, do dana današnjeg nije bilo nikakvih rešenja. Ono što smo radili pre nekoliko meseci, našli smo jedan pravni modus i advokate koji su rešeni da se bave ovim problemom i tužili smo državu Srbiju za kršenje zakona kojim je uskraćeno pravo građanima na suđenje u razumnom roku. Ono što je pozitivno u ovom momentu, dobili smo prve, znači, presude, rešenja da se usvaja žalba naših sugrađana i prihvata se njihova tužba da je njihovo pravo na suđenje u razumnom roku uskraćeno, znači i uskraćeno je ustavno pravo, to je član 32 stav 1 Ustava. Tako da ovo već sud u Pančevu se, znači, je jednostavno prihvatio. To je u pitanju trgovinsko banat. Nažalost, sud u Zrenjaninu je prvostepeno odbio, što smo mi očekivali, za autobanat, ali očekujemo za nekih desetak dana da će apelacioni sud, kao što se to desilo i više gradova u Srbiji, preinačiti to rešenje i da će biti nesporno i što se tiče i autobanata, da će biti prihvaćeno da je zaposlenima u automanatu uskraćeno pravo na suđenje u razumnom roku. Ovo znači da tim zaposlenima pripada naknada, nematerijalna šteta, već u ovom momentu pripada im nematerijalna šteta koja je po zakonu od 300 do 3000 eura. Koliko će to biti, to ćemo videti, znači zavisi od suda. Ali to i znači da apsolutno sljedeća tužba ide za tuženje za materijalnu štetu. To je ono što nas interesuje, znači zaposleni moraju dobiti, država Srbija mora isplatiti zaposlenim njihovu materijalnu štetu, to jest njihove neisplaćene zarade sa kamatom, a moram da vam kažem da je kamata nekad i dvostruko veća od glavnice. Znači, to su cifre koje se kreću od pola miliona pa do 5 miliona bez kamate, sa kamatom to će biti daleko više. Ova akcija se ne provodi samo u Zrenjaninu, ona se provodi i u Nišu, u Leskovcu, u Prokuplju, znači širom Srbije, i ja mislim da država Srbija nema izlaza, da će ovo morati da isplati. Ovo je nešto što je pozitivno za naše sugrađane, za one koji su prethodnih godina, kojima su prethodnih godina dolazili sudski izvršitelji za 5 i 10 hiljada duga struje ili grejanja, nosili im stvari iz kuće, a oni su imali u isto vreme pravosnažne presude od nekoliko miliona koje im država i država nije stala iza njih da im to obezbedi naknadu toga. Znači, bitka se nastavlja, prvi koraci su dobijeni, očekujem da će u narednih 5-6 meseci krenuti i prve isplate po ovim tužbama.